Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Venčanje od A do Da. Na samom početku današnjeg druženja prisjetit ćemo se da se lepota življenja između ostalog krije u nepredvidivosti i tome što ne možemo čak ni da pretpostavimo kada će osvanuti dan koji će nam doneti novu ili pak vratiti neku staru ljubav. O jednoj takvoj emotivnoj priči sa čovekom u koga je bila zaljubljena u ranoj mladosti, a uz koga je sada pronašla zrelu ljubav za ceo život, govori nam voditeljka Sanja Kužac. U nastavku emisije Sanja se prisjeća prvog susreta sa svojim emotivnim partnerom. Otkriva nam zbog čega je bila ubeđena da nosi devojčicu i da li planira da Nemanji i zvanično izgovori sudbonosno da. Saznamo kakve su svadbene frizure ove sezone u trendu, ali i koje datume za venčanje treba izbjegavati i zbog čega. Voditeljka muzičkog takmičenja Zvezde Granda, Sanja Kužac i njen partner Nemanja Živojinović već nekoliko godina uživaju u skladnom odnosu i porodičnom gnezdu, a njihova ljubavna priča počela je zapravo još pre 15-ak godina. Prvi put je bio kad smo bili jako mladi, ja 21, on 23 godine, upoznali smo se na Kritu. To je sasvim tako neka slučajnost ispala. Videli smo se mi još u avionu, jer je to bila neka ono charter linija do tog mesta i onda tamo već posle nekih 3-4 dana smo stupili njegovo društvo i moje društvo u upoznavanje međusobno i do kraja letovanja smo se svi zajedno zabavljali i bilo nam je super. Naravno, to su tada bili, nazovi, drugarski odnosi, mislim kakvi su mogli da budu s obzirom da smo se tek upoznali. I zapravo se ništa tada značajno nije ni dogodilo, tek povratku u Beograd i nastavkom druženja na kraju i neke simpatije, pa je to bila neka, ajde da je nazovem, kratka vezica iz tog perioda života. Nije tu zapravo ništa sad, nema ni da se ispriča, mislim to je to jedno lepo letovanje iz kog su zaista proizašla super drugarstva i to društvo i dan danas na neki način funkcioniše, evo i sad koliko godina kasnije kada smo i nas dvoje u zajednici u kako jesmo i dalje postoje relacije u druženju između njegovih drugara, mojih drugarica, tako da sve se to valjda tako lepo namesti kad si tako bezbrižan i kad ideš na letovanje samo sa jednim ciljem u tim godinama da se provedeš i da ti bude lepo, onda si otvoren za nova poznanstva. Mi se šalimo da su oni verovatno želeli neke strankinje da upoznaju, ali su na kraju završili sa Beograđankama. Zapravo, bolje ponude nije bilo. Međuvremeno je bilo i nekih par susreta tokom tih svih godina i, kažem, konekcija nije izgubljena jer je uvek neko sa nekim komunicirao iz tog društva. Tako je i potekla ideja kao ajde da se okupimo kako to obično i biva. To je samo bila jedan trenutak, ja ne znam kako bi ga nazvala sad, verovatno sreće, okolnosti, da mnogo ne filozofiram, jer zaista kakve su šanse bile da se pojavim te večeri u to društvo, na tom dogovorenom piću, mogla sam i da ne izađem, tako je nekako i bilo. To je u posljednjem trenutku kao, pa ajde izaći ću. Mislim, oni će svakako tamo biti sad, da li ću ja doći ili ne, ne kvarim nikom zabavu. Na kraju sam se ipak spremila i otišla. I onda, eto tu, nekako su se otvorile teme. Imala sam priliku da upoznam apsolutno jednog novog Nemanju, iako je on iz onog perioda, mislim, zaista bio i kulturan mladić iz divne porodice. Naravno, te činjenice se nisu promenile, ali kad govorimo o zrelosti, to su apsolutno dve različite osobe, što je potpuno normalno. Mislim, muškarac u 23 godine i muškarac kog sam ja upoznala kasnije 10 godina, to je ogromna razlika i zapravo sam se i ja sama iznenadila da tako razmišlja, rezonuje, da su se toliko stvari umeđu vremenu promenile, naravno, mislim, to je ipak decenija jedna cela u pitanju, tako da zaista mogu da kažem da je bio apsolutno zreo muškarac u tom trenutku kada su se nama putevi ponovo ukrstili i onda je to nekako išlo dalje sve svojim tokom, ponovo neka češća druženje, ispijanje kafe i zapravo činjenica da se pred vama nalazi čovjek koji vas želi, a koji je apsolutno na svom mestu, a nije ni samo stvar toga da li je neko okej, nego se dogodila ono što je najvažnija
hemija i ljubav, ne znam kako, to mi je apsolutno neobjašnjivo i mislim da u tim stvarima ne treba ni tražiti neke posebne odgovore, jer kako kažu, to se dogodi ili ne dogodi. Imali smo sreću da su se iskre oboma upalile i onda je to išlo u najboljem mogućem smjeru. Budući mladenci mjesecima, neki čak i godinama planiraju kada će zakazati datum venčanja. Ipak ono što bi trebalo da znaju je i to da postoje dani kada im se ne savjetuje da izgovore sudbonosno da. Prema najnovijim pokazateljima, naučnici Univerziteta u Melbourneu posljednjih 14 godina radili su na detaljnom istraživanju datuma koji se nikako ne preporučuju mladencima da zakažu svoje venčanje. Na osnovu statističkih podataka, oni su došli do saznanja da najveći broj razvoda imaju parovi koji su se venčali na dan zaljubljenih, čak 41%, dok ostale studije pokazuju da su najproblematičniji datumi za sklapanje braka 8. avgust i 11. novembar, te vam je naš savjet da ukoliko ste ikako u mogućnosti, upravo izbjegnete ove datume. Priča gdje se osjetila i neka blizina i energija, gdje je on kao i oduvek imao samopouzdanja i onda i sada, prosto je takav muškarac, to samopouzdanje i ta njegova ubedljivost da ćemo mi ovoga puta uspjeti i ta neka njegova sigurnost uz to i ta hemija, zapravo energija koju sam i osjetila njegovom blizinom je mene malo poremetila, a to se jako teško dešava i nakon toga morala sam ja da provjerim o čemu se tu zapravo radi, da li se to meni samo učinilo ili tu nečega ima, tako da sam dalje korake učinila ja, naravno na obostrano zadovoljstvo i bila sam sigurna da to nije slučajnost, nego da tu vredi nešto pokušati i na kraju je vrijeme pokazalo da nisam pogrešila. Naš status je nevenčani supružnici, kako se to danas zove. Ja ga često oslovim tako u kući, naravno Andrija umre od smeha kad ja kažem da mi je nevenčan suprug i tako to. Ma nama je tako lepo, zaista. Ne robujem formama, možda baš zato što sam imala takvo jedno iskustvo i trenutni status kakav nam je nebitno je ni kako se to zove, ni kako će ko na to gledati, jer nama je prelepo, mi imamo našu suštinu, imamo našu zajednicu, dobili smo i zajedničko dete pre godinu i 8 mjeseci, tako da je ono nekako zaokružilo i upotpunilo našu zajednicu i stvarno je nebitno šta će pisati na vratima, čije prezime i situacija gdje kad svi zajedno putujemo pa imamo pasoše gdje se svako preziva drugačije, meni je više nego zabavno, tako da uopšte ne robujem sada nikakvim formama, ovako mi je idealno. Ženama ne treba nikakav poseban povod da bi sebe počastile dobrim, kvalitetnim i udobnim vešom koji ujedno odlično izgleda. Čuvena slovenačka kuća Lisca već godinama je sinonim za najlepši donji veš, a evo šta nam njihovi kreatori predlažu za ovu sezonu. U posljednje vrijeme sportska elegancija dobije potpuno novo značenje. Kombinovanje različitih stilova, spajanje do nedavno nespojivog, poigravanje s materijalima i krojevima. I u odjeću koju nosite na posao uvukao se sportski duh. Elegantne pantalone koje podsjećaju na trenerku, sako koji bi mogao biti i sportska jakna, mekana i lagana Dolce Vita koja već na prvi pogled najavljuje udobnost. Bodi i majice inspirisani gimnastičkim i trikojima za klizanje. Trendovi se poigravaju s kombinacijom elegancije, sporta i udobnosti. A oduševljava i to što odevne komade iz Lisca fashion linije možete nositi kako s visokim štiklama, tako i s patikama. Želite da ostavite dobar utisak na sastanku i zato ste se odlučili za saku, ali vas do sastanka čeka duga vožnja. Onda okačite vaš saku u autu i na put krenite samo u majici.
Želite da naglasite liniju tela i da majicu uvučete u suknju ili pantalone, ali bojite se da će se kasnije rubovi izvući i da ćete izgledati neuredno. Umjesto majice, izaberite body. Lista vam donosi odgovori na pitanje pantalone ili suknja. Odlučite se za ono u čemu ćete se osjećati bolje i u čemu ćete biti puni samopouzdanja. Suknja ili pantalone iz fashion linije s pravom kombinacijom aksesoara mogu delovati kao stroga poslovna elegancija ili izgledati opušteno i sportski poslovno. Zaista zabavljali iako nismo bili premladi za jedno zabavljanje. Naprotiv, ljudi kažu kad se nađu tako u 30-im da ti zapravo već kao i posle 2 meseca možeš da zaključiš da li s nekim možeš da živiš ili ne možeš. Mi smo se zabavljali u pravom smislu te reči kao da smo imali 10 godina manje. Mi smo i putovali, provodili dosta vremena zajedno. Naravno, moj sin je bio prisutan u mom životu i Nemanja se tu vrlo lepo uklopio, jer ja sam imala mnogo obaveza i da nije bio spreman na tu vrstu kompromisa da lovi, tako reći, neke moje slobodne trenutke, pitanje je šta bi od toga svega ispalo. S obzirom, kažem, da on je jedan zreo i ostvaren muškarac, on je itekako bio srećan i koristio svaku moju slobodnu priliku da mi budemo zajedno i zato je to zabavljanje moglo da bude toliko lepo. I ja sam jako ponosna na taj period svog života zato što ništa nije bilo, što kažu ljudi, navrat na nos ili da smo neke korake preskočili i nekako ozbiljno s nekom formom stupili u neki odnos kao mi smo se pronašli. Pa sad je već vreme da se neke stvari odrade. Ne, veritbe nije ni bilo. Ne, mi u stvari nismo ništa ozvaničili, a mislim da smo u stvari itekako ozvaničili nastankom našeg zajedničkog sina Strahinje. Tako da mislim da je to zapravo najveća stvar. Sve ovo ostalo su zaista sitnice na koje ćemo se nekad možda i vratiti. Nije uopšte isključeno da se mi nećemo, ne znam sad, veriti, venčati, potpisati, da li ću promeniti prezime, neću promeniti prezime. Ništa mi to sada u ovom trenutku nije tako važno i presudno kao ta naša zajednica i ta naša sreća i ljubav koju smo okruženi svi zajedno. Sanja i Nemanja imaju sina Strahinju, a iz prethodnog braka voditeljka ima i preslatkog dečaka Andriju, koji je od uvek govorio da ne želi da bude jedinac, pa se dolasku novog člana porodice najviše i radovao. Razlika je tačno 8 godina. Ja sam ih u drugom mesecu sve ubedila da ja nosim devojčicu i smislila sam ime i mi smo se tako sve po kući družili, igrali kako će doći sestra, do naravno nekog ultrazvuka, zapravo nekog testa koji je pokazao da će doći brat. Pa su onda malo muški bili razočarani zajedno sa mnom, ali sama sam kriva što sam to priredila tako brzopleto. I onda su tek negde od nekog meseca kasnije počele polako da se vizualizuju stvari da će zapravo u kuću ući brat i onda smo se svi prešaltali na muškarca i danas nam je super što je to muškarac, sad više sestru niko ni ne pominje. Andrija je bio presrećan brat, bio je dovoljno zreo i svestan da zna šta ga očekuje, iako to nikad nije osetio, ali nije bio toliko mali da nije znalo šta ga je snašlo, učestvovao je od prvog dana u svemu vezano za Strahinju i dan danas je tako, jako su privrženi i skoro mi je i rekao neku izjavu da on uopšte ne može da zamisli život bez Strahinje i da uopšte ne zna ni kako je živeo pre toga sam, a dugo je bio jedinac i sigurno sam da tih 8 godina njegovih života sigurno su negde u neku njegovu karakternu crtu utkali to da on ima taj malo sindrom jedinca koji je vrlo brzo anuliran sa dolaskom brata. Andriju smo mog samo uvukli u celu tu priču. Samo smo ga ovako sa tom našom energijom povukli da on nikada nije poželao da se odvoji od nas. Tako da i taj period prilagođavanja zapravo nije ni postojao i to sam 1000 puta izjavila. Sad, da li zato što je moje dete ili ajde, ne mogu sada da pričam generalno, mislim da su deca mnogo spremnija nekad na neke korake nove u životu nego što mi kao roditelji to mislimo. To je meni moj Andrija dokazao i koji je bio jako mali, moj 6 godina.
njemu se sve to dopalo i sećam se jedne rečenice kada smo bili kod Nemanje već tako boravili neko vreme, nije još bilo zvanično preseljenja, ali tako povremeno dolazili. Sam mi rekao, mama, ali ti se nikad toliko nisi smejala kao kad si ovde u ovom prostoru sa Nemanjom. Dete od 6 godina. Tako da on je znači viđao i posmatrao svoju mamu pre toga mnogo, ali takvu me očigledno nije video, ja toga nisam bila zapravo ni svesna, pa nam onda i deca malo otvore oči i ja sam prepoznala trenutak da je Andrija definitivno spreman da mi počnemo svi da živimo zajedno, tako se to i dogodilo i nikad nije ni patio, niti čeznuo za nekim periodom pre naše zajednice, zapravo mislim da se i tekako lepo uklopio. Malo tu i sreće. Vi, što se tiče dobijanja deteta, možda je ružan izraz, ali stvarno je kocka. Mislim, vi ne znate kakvi će se geni tu ispreplitati i kako ćete vi dete dobiti, kakvog karaktera, blage naravi ili naprotiv, da li će dete biti plačljivo ili neće. Tako da znamo svi, bar one majke koje su to doživele, da dolaskom novog deteta ili uopšte deteta u dom, se apsolutno sve menja koliko god bi bili spremni. S obzirom da smo nas troje, onako prilično svi jake karakterne ličnosti, ja se tu malo pozivam i na taj horoskop, Nemanja je jedna škorpija, zeznuta škorpija, ja kao lavica koja opet volim da držim sve u svojim rukama i Andrija koji je jarac, ne zna gde udara, ali nam bude po njegovom. Tako da došao nam je jedan anđeo, koji je te naše energije ludačke samo ovako spustio na jedan nulti nivo i svima uneo tako jednu mirnu energiju. Da mi, koliko god svi bili impulsivni i vuko svako na svoju stranu, on je došao i apsolutno nam pomutio konce u onom najlepšem i najpozitivnijem mogućem smislu, jer njegova energija je apsolutno takva da topi. Tako je dete. Mogao je i da ne bude, ali eto, tako je to valjda neko uredio i tako se to namestilo da je Strahinja jedno nasmejano dete koje unosi toplinu i vedrinu ne samo u naš dom, to govorim zato što vidim kakvu energiju širi i kada smo negde drugo i kada upoznamo neke druge ljude ili u parkiću ili nove prijatelje, porodice, zaista je blage naravi, nasmejan i može samo da vam unese radost, tako da boljeg sina i boljeg ukućanina nismo mogli da dobijemo. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Novi dozini modeli, premium Kikinda i premium Klasik. Klizno letvanje. 12 i po u kvadratu. Najzad su moji. Majster živo! Kod mene je original. Alo čoveče, pusti mi crep. To sam ja, živa. Majster živa, tvoj živa. Hajde, pusti me da završim danas. Doza Marković. Prva enciklopedija koja omogućava mališanima da otkriju neverovatni svet dinosaurusa. Upoznaj Torosaurusa, Mononikusa i mnoge druge. La Rus enciklopedija za mališane. Dinosaurusi. Laguna. 20 godina sa vama. U susret venčanju gotovo svaka dama najviše pažnje pridaje svom izgledu. Jedna od veoma bitnih stavki jeste frizura, a za lepu frizuru je neophodno imati negovanu kosu. Kada je reč o svadbenoj frizuri, izgled mlade se iz godine u godinu menja, u zavisnosti od toga šta je moderno, ali nikada ne odudara od uobičajenog tradicionalnog izgleda. Zna se da za venčanje najbolje te neke frizure, punđe, svečane, lepršave kosa, romantika, neke niske punđe, neka klasika u suštini, ali naravno svaki put su tu neki noviteti kao na primer neka pletenica,
pa onako pokupljena, opuštena kosa sa nekim ukrasima, to je trend, ali imamo i mlade koji jednostavno i venčanica zahteva da to bude podignuta i visoko pokupljena kosa, ali svakako da savjetujemo da i ako bude to pokupljeno visoko, da neki detalj izviri, da se onako lagano spušta u neke talase. Važno je znati da se verovatno nećete osjećati prijatno ukoliko baš pred samo venčanje napravite neku drastičnu promjenu. Uvek probajte nekoliko različitih frizura i odaberite onu koja se najbolje uklapa kako uz vaš karakter, tako i uz kompletan stil. Make-up za najvažniji dan uglavnom ne podleže modnim trendovima. On se zbog trajnog video zapisa i fotografija koje uvek treba da izgledaju lepo, više vodi kao neutralan takozvani beauty make-up koji se stilski usklađuje uz venčanicu. Kada je dan venčanja u pitanju, nose se te svetle haljine venčanice sa svetlim bojama, uglavnom da li su bež, da li su bele, nije važno. Ta bela podloga uvek je kao oličenje neke čednosti, tako da i taj make-up treba da bude nekako usklađen i naravno i sa frizurom, tako i sa tom haljinom. Ja preporučujem neki prirodniji look, naravno da se oči naglase, i dalje su aktuelne veštačke trepavice koje jako lepo izgledaju kada je fotografija u pitanju. Naravno, karmin, opet preporučim uvek mladoj, ako nije navikla da nosi crveni karmin ili neku jaču boju koju inače ne nosi, ne preporučujem da to primeni za taj datum, to jest za taj dan, iz razloga što ona ipak treba da se osjeća sa sobom i sa svom tom šminkom na licu isto tako sigurno. Za ovu priliku se preporučuje prirodniji make-up sa toplim bojama i dosta svežine i sjaja. Naravno, highlighter, dosta sjaja na licu, to je nešto što je u poslednju godinu dana, dve, aktuelno, naravno, prenosi se u sledeću sezonu, da ten bude što svežiji, što blistaviji, da bude sa dosta tog highlightera svežine na licu. Poznajemo se dobro, mi smo 4 godine zajedno i malo preko toga. Mislim da smo se dobro upoznali i da tačno umemo da prepoznamo trenutak kad ko treba malo da povuče ručnu i da se možda povuče, pa onda umemo da prepoznamo trenutke gde ne postoje granice u toj našoj ludosti i toj našoj sreći. Zapravo je stvar neke intuicije. Ja se vodim njom i kroz život, a i u ovom slučaju u svom domu, u svojoj porodici, nema tu neke filozofije. Kao što vam dete posle škole zakorači u kuću i vi osetite da li je nervozno ili je raspoloženo, tako isto možete da osetite i partnera, tako isto počinjem da osjećam i mlađe dete, koje ću još više upoznavati njegovim odrastanjem. I zapravo je tu na mami mnogo toga. Da ipak ona svakom na neki način mora malo da udovolji i malo da podiđe. Jer bez tog minimalnog kompromisa samo bismo pravili neke varnice koje su nepotrebne. Ako možemo da ih zaobiđemo, što da ne. A to nije jednostavno i smatram da ću o tome mnogo više tek naučiti kroz život i da ćemo nekad kada budemo radili ovaj intervju kao već iskusne i zrele majke, pošto si i ti mama, moći da razmenimo još neka lepša. Bila je to sanjina ljubavna priča. Od A do Da. Ako ste nešto propustili ili pak želite da pogledate neku od naših prethodnih emisija, svakako posetite naš YouTube kanal Venčanje od A do Da. Na samom kraju se zahvaljujem hotelu Heritage, studiju Lepote Wizard i posebno Bojani Dereti za make-up. Mi se vidimo za tačno 7 dana, na istom mestu, u isto vreme. Prijatno!